Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji se desio 2010. godine u Bjeljini. Ovaj slučaj je jako bitan da se ne zaboravi zato što može da bude pouka drugim ljudima da ne ponove istu grešku. A o čemu se zapravo radi? 4.11.2010. godine, negde oko 15 do 9 uveče, Bjeljinska vatrogasna služba dobila je telefonski poziv da se u Gračaničkoj ulici broj 7 u jednoj kući razbuktao požar. I brzom intervencijom vatrogasaca požar je ugašen. Naime, on se odvijao u jednom dnevnom boravku, epicentar tog požara je bio krevet jedan koji je bio u toj prostoriji i tu je ležalo jedno muško telo čiji je torzo bio poluugljenisan. I sada policajci i inspektori vatrogasne službe iz Bjeljine prvo što su pomislili, jer su znali zapravo čija je to kuća, najverovatnije je u alkoholisanom stanju čovek zaspao sa cigaretom i izazvao je požar. Međutim, tužilac je rekao da telo mora da se pošalje na sudsku medicinu radi obdukcije. Naime, policijski inspektor je u toj gomili flaša koja se nalazila oko kreveta primetio veliki kuhinski nož i jedan tiganj. Onom inspektoru odmah je nešto bilo sumnjivo i rekao je ovde je došlo i do neke premetačine stvari. Nešto se ovde dešavalo. Ne verujem da je ovde u pitanju požar koji je nastao od cigarete. I tužilac je sa pravom izdao nalog da se telo odnese na sudsku medicinu radi obdukcije. Kao što sam rekao, odmah su znali da se radi o Sulejmanu Durakoviću koji je star 70 godina u tom trenutku. Naime, Sulejman Duraković je bio opšte poznati lik u celoj Bjeljini zato što je godinama radio kao kovač. I bio je izvrstan majstor. Mnogi ga pamte da je napravio mnoge kapije u ovom prelepom gradu u Semberiji. On je rođen 1940. godine, bio je starosedelac, imao je veliku familiju u Bjeljini i bio je oženjen jednom gospođom koja se zvala Medina, međutim njih dvoje nisu imali dece. Oni su živeli i izdržavali se od Sulejmanovog rada, koga su svi iz Milošte zvali Suljo, i Suljo je dobro zarađivao. Međutim, kada je počeo rat 1992. godine, oni su neke 3 godine proveli u Nemačkoj, kod Suljinih rođaka. I odmah čim je stao rat, 1995. godine, oni se vraćaju za Bjeljinu. Suljo je u početku opet počeo da radi kao kovač, međutim imao je nesreću, posle samo 2 godine njemu umire supruga. I tu se Suljo malo razočarao. On je javio i svojoj sestričini, koju je faktički smatrao ćerkom, koja je živela u Nemačkoj, da je sada totalno razočaran i da nema nameru više da radi kao kovač. I njegova sestričina je preuzela obavezu da izdržava Sulju. Kada je umrla njegova supruga, Suljo posle 2 godine počinje da se druži sa jednim momkom koji je dolazio tu kod njega gotovo svaki dan da mu nešto pomogne, da mu iscepa drva, bilo šta što treba da se radi, on mu je pomagao. Međutim, to njihovo druženje je ipak preraslo u jedan težak alkoholizam. I mogu slobodno reći da su oni postali drugovi po kapljici. Inače, taj momak je živeo u komšiluku, tu u Bjeljini, znao je Sulju maltene od kada je prohodao i jako ga je poštovao. Sada, posle Suljinog povratka iz Nemačke i posle smrti njegove supruge, on je faktički postao najbolji drug Sulji. To je sada diskutabilno da li je to uopšte normalno, jer ogromna je razlika u godinama između ove dvojice. Kao što sam rekao, Sulja je rođen 1940. godine, a Admir Omić, zvani Ado, rođen je 1975. godine. 35 godina je razlika između njih. Ja ne znam kakve su oni mogli zajedničke teme da imaju osim alkoholizma. Inače, iz Suljinog komšiluka svi su govorili da je on predobar čovek. On se napije ponekad, kako su govorili, ali on nikoga nije maltretirao i bio je dobrica. A do duše, i zadu su govorili, on se napije, ali nije nasilan, nije agresivan, ne pravi nikome nikakav problem.
A i Adu su dobro znali, zato što je on radio kod mnogih ljudi, radio je kao nadničar. Svi znamo da tamo ima puno onih plastenika u tom delu oko Bjeljine i on je išao i radio je kod svih. Sada ja ne znam zašto ovako mlad čovek nije našao neki stalni posao, ima tamo i rudnika, ima termoelektrana u Ugljeviku, ima milion poslova da se nađe ako ste mlad i jak, kako je zapravo Ado bio. Ne mogu da shvatim da nije mogao da nađe tamo neki posao u rudniku ili u termoelektrani. Osim ako on uopšte nije hteo da radi i da ima stalnu obavezu. Ja mislim da je to u pitanju. Najverovatnije zbog alkoholizma. Sad, veliki je problem kod tih ljudi koji ne rade, a vole alkoholizam. Veliki je problem da izdržavaju tu priču. I najverovatnije kada bi on napravio tih nekoliko vezanih dnevnica, odlazio bi i napio bi se po nekoliko dana. I sada tamo dok se napio po tim kafićima, upoznao je i jednu mladu devojku koja mu se dopala. Dopao se najverovatnije i on njoj. Mislila je da je on neki baja dasa zato što je bio onako galantan, čašćavao je i tako nešto. I počeli su da se zabavljaju, a na kraju su se i uzeli. I njih dvoje su počeli da žive u njegovoj kući u Bjeljini. Živeli su oskudno, bar po pričama svih onih ljudi koji su ih poznavali, zato što ovaj nije imao posao stalni. Ona je radila kao konobarica, ali kada je ostala trudna i kada je rodila prvo dete, zbog obaveza koje je imala nije mogla da radi. I onda je tu opet nastao problem, fali novac, opet je zatrudnela, porodica koja se širi, iziskuje znači i finansiranje. Ne možete vi da imate dvoje dece, suprugu i sada ne radim ništa, radim nadničarim kad mi se hoće, a u slobodno vreme sedim ispred prodavnice i pijem pivo. To znači ne ide jedno s drugim. Ali Ado je jednostavno bio takav, on je razmišljao, ma šta deca, to će ona tamo sa decom kao majka da rešava šta treba, to nije moj posao. Zapravo on nije razmišljao ništa. I ono što mu je palo kao epohalna ideja, to je da proda svoju porodičnu kuću u Bjeljini. I on je to i uradio. Prodao je kuću koju je nasledio od roditelja. I sada, bar po izjavi onih ljudi koji su ga znali, on je sa svojom suprugom brzo potrošio taj novac, jer tek onda ništa nije radio. Oni su živeli kao podstanari tu u Bjeljini, a on je novac trošio, pijančio i to se brzo potroši. I opet je nadničario, ne znam ni ko je čuvao tu njihovu decu kada oboje odlaze na posao, to je zaista za mene sada misterija koju nisam uspeo da odgonetnem. Pretpostavljam da su od tih para koje su uzeli iz prodaje kuće plaćali i deci vrtić, jer je i majka počela ubrzo da radi kao konobarica i ovaj opet nadničari tamo, mislim, stvarno luda priča. Ne shvatam ni tu majku, kako je mogla da se uda za čoveka koji ne može da nađe stalni posao. Bilo kakav stalni posao, odakle može da se plaća socijalno, odakle može deci da se obezbede mnoge stvari. I mnogi, znači, iz tog kraja rade po rudnicima, ne znam o čemu je razmišljao ovaj čovek, najverovatnije, ponavljam ponovo, izgleda ni o čemu nije razmišljao. I majka radi kao konobarica, volela je druženje u kafani, možda je volela i da popije tako ponekad neku, da je neko časti, ali ono što je sigurno i po izjavi njihovih zajedničkih prijatelja, ona je volela da flertuje sa muškarcima. I sada da li je tu bilo između nje i tih ljudi nešto, to baš i ne znam, ali Ado je mislio da njega supruga vara i počeo je da bude i nasilan. I on je tukao svoju suprugu. Ja sam nju volio puno, jako puno i dan danas da sam vrlo, što kaže, emotivan. Bez toga i nisam mogao da pređem preko tih stvari po njeznog nevjerstva. On je tukao svoju suprugu zato što je sumnjao da ga ona vara. A kad je bio slobodan, kada nije nadničario, on je odlazio kod svog druga Sulje da bi tamo se napili. I da sam sodu alkohol, puno godina sam pio. Mnogo. Možda do 10-15 piva dnevno. Jer Sulju je izdržavala njegova sestričina iz Nemačke. On da bi pričao nešto sa nekim, njemu je Ado dobrodošao, pijančili su tamo, pričali su najverovatnije
o nekim starim vremenima, ono što je Suljo znao njemu da ispriča. Davao mu je neke savete, pretpostavljam, ali kakvi su to sad baš saveti bili i nisam siguran, pošto su po izjavi samog Ade, njih dvojica bili drugovi 15 godina, ja ne znam, Suljo kada se vratio, to se taman uklapa ona priča kada se on vratio iz Nemačke. Zašto nije uzeo Adu kao svog šegrta i da ga izuči zanatu? Jer kako i sam Ado kaže, počeo sam sa Suljom da se družim intenzivno od kada je postao udovac. Znači, to je par godina posle tog dolaska iz Nemačke i oni se druže 2 godine pre toga, ukupno oko 15 godina. Od 95. Eto. Ado je imao nepunih 20 godina kada počinju druženje. Ne kapiram, stvarno ne kapiram. Džabolebarenje jednog mladića od 20 godina, zašto nije otišao on za Nemačku? Pola Bosne je otišlo u zapadnu Evropu. Šta je radio sad kako nema posao stalni? O čemu je razmišljao? Ne znam. Stvarno nije mi jasan i ja mislim da ovaj čovek, zapravo Admir Omić, ima neki ozbiljni problem u svojoj glavi. To generalno. Jer nijedno njegovo razmišljanje i nijedna njegova izjava ne pije vodu. I na kraju krajeva, kada se odlučio za jedan krajnje radikalni potez, a to je prodaja kuće, zašto onda nije sa suprugom i decom otišao u zapadnu Evropu? Imao je novac za početak i neka ona tamo radi u Nemačkoj kao konobarica, a on neka ide tamo na nekom bauštelu i da arbajtuje i da zaradi platu, a ne živimo oskudno, jedemo kad imamo, kupujemo deci isto kad imamo, ali je najbitnija priča da je on ipak imao, kako kaže, da popije 10 do 15 piva dnevno. Mislim, da li je to vama normalno? Ja mislim da je i on odlazio i kod supruge tamo u kafanu, da je pio tamo na onu veresiju, na crtu, da je ona možda žena i pola plate davala za te Adine dugove i ne znam, nisu mi jasni oboje. I šta se dalje dešava? Ado je ubeđen da ga supruga vara. On je tučen, neradnik je. Nije mi jasna žena koja trpi maltretiranje i ne prijavljuje svog supruga policiji. Neka uhapse budalu, bolje da je u zatvoru, jer i onako ništa ne radi. I mislim da su i deca doživljavala svakodnevni stres od ovog čoveka. Bez obzira što on priča, ja volim svoju ženu, volim svoju decu. Ali i silne ljubavi mora da popijem 15 piva. A to je otprilike oko 1000 konvertibilnih maraka. To je, znači, 500 eura mesečno on daje za pivo. Totalno ludilo, je li vama to normalno? I zbog toga su tako brzo i potrošili novac od prodaje kuće. Samo je falilo da počne da igra poker ili barbut. Eto, to mu je falilo jedino u životu. I da bude pravi domaćin. Mislim, totalni rasipnik i ološ krajnji. Da neko ide da dirinči tamo u nekim nadnicama kako bi zadovoljio svoju potrebu za alkoholom. To je krajnji debilizam za mene. Te ljude bi strpao na neko lečenje, na neko posmatranje u nekoj psihijatrijskoj ustanovi, jer su opasni. Znači da o ničemu i ne razmišljaju. A o potenciji da ne govorim. Kakvu on traži sada potenciju i mušku moć da dokaže svojoj mladoj ženi kada on non stop pijan? Ne tvrdim ja da je ona njemu bila neverna. To tvrdi on. I sada on umesto da poradi na sebi, da ostavi alkohol, da nađe sigurni posao, da dokaže toj ženi da je njemu stalo do nje. Ne, on se i dalje sve više napija i odlazi kod Sulje kako bi njemu pričao o svojim problemima. A zapravo on je kod Sulje i odlazio da bi se tamo napijao. Jer je znao da Sulji treba društvo i ode kod čoveka koji je stariji 35 godina, kao daje mu on neke savete i onda se napijaju. I ja ne znam zašto mu Sulja nije dao jedan roditeljski savet. Bez obzira što Suljo, nažalost, nije imao svoje dece. Trebao je da kaže, sine, tebi je krajnje vreme da nađeš neki sigurni posao. I nemoj da piješ više. Čuvaj ženu, imaš mladu ženu. Imaš 2 dece. Deca su najveće bogatstvo. Eto, mene je Bog na neki način kaznio. Nisam imao dece. Umrla mi je i žena, patim. Ali ti, brate, tebi nije mesto ovde sa mnom. I da je to rekao, to je ispravna priča. A sve ovo ostalo, ajde Ado, sine, da mi popijemo koju, pusti ti ženu, ona će da se snađe tamo u kafani, dobit će i bakšiš, bit će tu para, mislim, to su totalne gluposti.
I u tom celom ludilu njegovog alkoholizma i zapostavljanja svoje supruge, on je prevršio svaku meru tada u jesen 2010. godine i baš početkom novembra meseca Adu je supruga ostavila. Ona je odlučila da pobegne od njega i pobegla je sa decom. To se desilo 2. novembra 2010. godine. I sada Admir najverovatnije je odlučio da pokuša da vrati svoju odbeglu suprugu. Išao, tražio je tamo i u njenom selu. Išao je u toj potrazi i do Teočaka i tamo je iz Teočaka obavio i zadnji telefonski poziv. Zvao je nekog telefonom, pričao je dok je imao kredita. Kad je kredit nestao, on posle nije ni mogao da koristi telefon, pukla mu je i baterija i on je odlučio da ide za Bijeljinu kako bi se našao sa svojim drugom Suljom i da mu se sve požali oko novonastale situacije, odnosno da mu objasni da ga je ostavila supruga. I otišao je za Bijeljinu i, kako kaže, prespavao je noć i sutradan ujutru je ustao i pošto je taj 3.11. bio i rođendan njegove mame, odlučio je da se napije. I otišao je tamo do nekog bircusa, popio je 10 piva po njegovoj priči, a onda je otišao do Sulje. Suljo ga je tamo čekao sa flašom rakije, ispržio je tamo neko meso, oni su jeli, popili su tu flašu rakije, seli su i pričali su. I već je padala noć. To je bilo negde oko 20 časova 3.11. U tom pijanstvu i u traženju saveta od Sulje, Ado mu se otvorio, bar po Adinoj priči. I rekao mu je: Suljo, brate, ostavila me supruga, pobegla je sa decom. I sada ja ne mogu da shvatim da je Suljo zaista to rekao. Rekao je: pa nemoj da te to brine, ona je i onako ološ. I bezbroj puta ovde, kada se vi nešto posvađate, ona je dolazila da prespava kod mene i mi smo imali seks. Mislim, ludilo mozga. I šta se zapravo desilo u tom trenutku? Ado je dohvatio onaj tiganj i onim tiganjom je počeo da udara pijanog Sulju po glavi. Počeo je tako da ga lupa kao u nekom horor filmu. Kad je završio tu seriju udaraca tiganjem, on se nije zaustavio na tome. Nekoliko puta ga je udario i praznom flašom od rakije po glavi. A onda je počeo da mu skače po levoj strani grudi i polomio mu je sva rebra. A onda uzima i kuhinski nož i 4 puta je ubo nesrećnog Sulju u grudi. Da bi potom bacio taj nož i uzeo je stolicu i sada ga i onom stolicom nekoliko puta udario u grudi. I onda odlazi do kupatila kako bi umio ruke. Zatim se vraća i nesrećnog Sulju skida totalno golog. I onda odlazi do spavaće sobe Suljine i iz ormana uzima haljinu od pokojne Suljine žene. Donosi tu haljinu i svu onu krvavu odeću trpa u tu haljinu i svezuje je kao džak. A iz ormana donosi i donji veš i kompletnu novu garderobu i oblači Sulju. On je znači već bio mrtav, posle toliko udaraca nožem u grudi i posle takvog skakanja po njegovim grudima, nije imao šanse da to preživi. Međutim, kako Ado kaže, on se toga ničeg ne sjeća. Ne znam kako sam ošao do Sulejmanove kuće. Toga se ne sjećam. Imam neke isječke tu večer 3.11. da sam ga stavio na krevet i pokrio. Ne sjeća se on čak ni da ga je presukao. I onda ga ostavlja na tom krevetu. Kako kaže, on ga je sve vreme posmatrao. I ja sam bio ubeđen da je on živ. A onda iz jakne koju je skinuo sa mrtvog Sulje uzima 20 maraka. I šta se dešava? Ado onda radi premetačinu po stanu. Ne može to sada da radi čovek koji nije imao umišljaj. On je ispreturao ceo stan kako bi pronašao štek novca. Bio je ubeđen da Suljo ima neku ušteđevinu negde. I šta radi sada posle? Našao je 20 maraka, stavlja ih u džep svojih pantalona, uzima onu haljinu koju je napravio kao džak sa krvavom garderobom i odnosi preko puta Suljine kuće i baca taj džak u kontejner.
Znači on smišljeno sklanja krvavu garderobu sa nadom da će u međuvremenu naići gradska čistoća i da isprazni kontejnere. Međutim, valjda zbog alkohola nije registrovao da su u tom trenutku kontejneri bili zapravo potpuno prazni. Odnosno, hoću da kažem, tog dana su bili ispražnjeni. I šta se dalje dešava? On je onu haljinu bacio u kontejner i odlazi svojoj kući. Ali nije zaboravio da pored 20 maraka ponese i jednu pljosku rakije. I nastavio je da pije i, kako kaže, noć nikako da prođe. Ali svanuo je i taj 4. novembar i on je ujutru došao da proveri da li je Sulji bolje. Ujutru kad sam se probudio, bio sam ovako legao kompletno, kako sam došao iz grada. Kad sam ošao da se umijem, ispod moje ovako jaknije je bila trenerka, jedna plavo-bijela Adasova, bila je krvavi krug. Ja sam pogledao da nije meni neko ubo ili da nisam nešto pao i tako. Kad sam vidio da nisam ubodan, nije moja krv, nisam se mogao sjetiti gdje sam bio. I onda popio sam jedan kafu tu, ajde kam da se uputim, gdje znam da sam često sjedio kod Sulejmana, nije često tu godinama, jedno 15 godina, sigurno. Nikad nismo imali problema, nismo svađali, često sam kod njega bio. Tako sam se uputio, neđe oko 50 metara, je taj sokak iz sokaka, njegova kuća od moje. Kad sam ušao u dvorište, vidio sam da ulazna vrata otvorena. Kad sam ušao u ulazna vrata otvorio, on je ležao između dvije sobe na podu dole, otvoreni oči. Ja sam mislio da je on živ. Kad sam prišao, vidio sam da je mrtav. Toliko sam se uplašio da sam izašao napolje, jako rastrešen, nisam vjerovao da se to dogodilo. Zamislite, emotivac Ado se sada prepao jer je skapirao šta je uradio. Po njegovoj priči iz ljubomore ubio je nesrećnog Sulju, svog brata po kapljici. A inače 35 godina starijeg čoveka od sebe, a od njegove supruge 40 godina starijeg. I sada u toj agoniji kada je skapirao da je ubio svog druga, on odlazi kući, čekao je da prođe dan, uveče ponovo dolazi. On ulazi tamo, zadržava se nekih pola sata, a onda izlazi sa jednom flašom od 2 litra i biciklom odlazi do benzinske pumpe Bobar. I tamo je kupio 2 litra benzina. Vraćam se po drugi put, razmišljam šta bi uradio, da prikrijem to. Otišao sam Bobar, benzinsku pumpu, kupio 2 litra benzina, vratio se njegovu kuću, polio leš i zapalio ga. Da predstavim, da se pijan zapalio cigaretom, to je bilo najgore što sam uradio, što sam vratio drugi put. I smatrao je da će vatra sve to da sagori. I smatrao je da niko neće otkriti da je Ado ubio jadnog Sulejmana Durakovića. Međutim, dok je vatra gutala nameštaj i telo jadnog Sulejmana, komšije su primetile požar i pozvale su vatrogasnu službu. I policija i vatrogasci su i došli. I pored toga što su u početku išli u pogrešnom smeru, sumnjali su da je nesrećni stariji čovek koji je bio poznat kao alkoholičar zaspao sa cigaretom i da se tako zapalio, ali kako je obdukcija potvrdila, imao je smrtonosne povrede na svojoj glavi, zadate tupim predmetima i imao je 4 uboda na desnoj strani svojih grudi i svi ti ubodi su bili smrtonosni. A leva strana njegovog grudnog koša, odnosno rebra na njegovim grudima, bila su prosto smrskana, zato što je Ado skakao po njegovom telu, iživljavao se i onda ga je tukao stolicom. I onda kaže, ja se ne sećam da sam to uradio, apsolutno ne znam da sam bilo šta od toga uradio, imam potpuni prekid filma, ali zašto si ga onda preslačio? Zato je potrebna svest. Ne možete vi čoveku da skinete gaće, pa odete do njegove spavaće sobe, pa mu nađete donji veš, pa mu onda te iste gaće navučete. I da se toga ne sećate. I ne sećate se da ste uradili premetačinu po kući sa namerom da nađete novac, to se ništa ne sećate. To je apsolutno totalno ludilo. Bilo kako bilo, policija počinje da traži Admira Omića za teško ubistvo, za koje je po zakonima u Bosni predviđena višedecenijska robija.
Tražili su ga svuda. Na kraju su inspektori uradili profesionalnu priču. Hajde da ga lociramo preko njegovog mobilnog telefona. Međutim, odmah stigla je informacija da je Ado zadnji put razgovarao 2 dana pre toga iz Teočaka i da od tog trenutka nije imao nikakav razgovor sa svog telefonskog aparata. I ne znaju gde je sada njegov telefon. Najvjerovatnije ga je on zaboravio i kući. Otišli su oni da ga traže tamo gdje je stanovao, nisu ga pronašli, tražili su ga i u Teočaku, tražili su ga i u Ugljeviku, u jednoj kafani gdje je pre toga radila njegova supruga. Međutim, nikoga nije video. Jer zašto su oni sada podhitno tražili Adu? Ne samo zato što je ubio nesrećnog Sulju. Oni su se plašili da ovaj čovek ne pronađe i svoju odbeglu suprugu i da ne ubije i nju i decu. I policija je pronašla njegovu suprugu i stavila ju je pod zaštitu, što je veliki plus za bijeljinsku policiju. I nastavili su da traže ubicu. Jedan od inspektora je čak i pustio lažnu informaciju da se njegova supruga nalazi u jednom selu na toj i toj adresi. I tamo je bila grupa inspektora koja je čekala ako se od nekud ovaj zločinac sa amnezijom pojavi, da bi ga uhapsili. Svaki dan, kako su rekli, na slobodi, ovaj čovek je bio sve bliži i bliži novom krivičnom delu ubistva. Ili svoje bivše supruge, ali pošto je sada obezbeđuju, ona je sigurna sa decom, nego plašili su se i za eventualne njene prijatelje, za koje je Ado sumnjao da ga je supruga varala s njim. I u toj agoniji, gde da pronađu odbeglog Adu, jednom inspektoru je zazvonio telefon. I video je da je to u stvari poziv od jedne konobarice koja radi u jednoj bijeljinskoj diskoteci. On je pogledao i kaže: ljudi, zove me Sani. Na opšte iznenađenje tog inspektora Sani mu je rekla: molim vas, dođite odmah do te i te diskoteke, ovde se nalazi Ado koji mi je rekao da je pre par dana ubio Sulejmana Durakovića. I inspektor je rekao: čekaj bre, kaži mi gde se sada nalazi Ado. Kaže: evo ga kod mene u diskoteci, ja sam otišla do WC-a i zovem te. I to mi je bukvalno rekao, pijan je. I izvadio je 20 maraka da plati. I te marke su krvave. I inspektorima je to bilo dovoljno. I odmah su otišli do diskoteke i tamo su pronašli zaista pripitog Adu i lišili su ga slobode. I ovaj je rekao: ja nemam pojma ni zašto me hapsite, niti imam predstavu o čemu se radi. Ne znam ni kako se zove. Glumio je neko ludilo. Da bih odmah posle policijskog zadržavanja od 48 sati tužiocu rekao da je on zaista uradio krivično delo ubistva zato što je bio ljubomoran na svog pijanog druga, jer mu je priznao u trenutku njegove najveće duševne patnje i njegovog najvećeg emotivnog rastrojstva da je imao seksualne odnose sa njegovom suprugom i da ga je iz tog razloga ubio. Supruga je bila nevjerna, pa sam ja bio ljubomoran malo više i odao sam se malo alkoholu više i tako da sam par godina pio malo više nego što je trebalo i došlo je do malo nasilja porodice, tako da sam bio privođen u SUP. A da se za 20 maraka ne sjeća da je uzeo iz džepa pokojnog Sulejmana i rekao je da on zapravo je bio šokiran onog trenutka kada je skapirao da je on nekom greškom ubio pijanog prijatelja i da je benzinom hteo da prikrije tragove zločina, verujući da će tako uraditi savršeni zločin. Ali, kao što sam bezbroj puta rekao, nema savršenog zločina. Ima samo loše istrage. Na sreću, ovog puta istraga je bila na pravom putu, bez obzira što je u početku umalo skrenula na pogrešni put i ubica se nalazio u njihovim rukama. 35-godišnji ubica je na kraju ipak ispričao sve kako je bilo. Držao se one priče da je njemu Sulejman priznao kako je imao seksualne odnose sa njegovom odbeglom ženom i da je on njega ubio iz ljubomore. Prije toga sam bio kod Angeline Perić u socijalnom centru, socijalni rad, Bijeljna. Pa rekao da sam ljubomoran na suprugu i tako te stvari. I onda mi ona uputila neuropsijatru Milan Novakoviću da odem na savjet. Bio sam kod njega i rekao da imam te probleme, da sam nekad depresivan kad popijem.
i on mi je prepisao neke lijekove. To je Zoloft i Lorazepam. To sam pio godinu dana prije ovoga dijela nešto što napraviti. Na kraju je rekao da se seća da je od Sulejmana i uzeo iz džepa 20 maraka i zbog svega toga stavljen mu je član za teško ubistvo. I ne samo to da se setio. Pre nego što je odveden u istražni zatvor, Ado je inspektore i odveo do onog kontejnera gde je bacio Sulejmanovu krvavu garderobu. Isto su na majici od Ade pronašli tragove Sulejmanove krvi, zato što kada je izvršio ubadanje nožem, on je nož obrisao o svoju majicu. I svi u celoj Bijeljini bili su zgroženi kada su saznali šta je uradio Ado njihovom komšiji i sugrađaninu Sulejmanu. Bez obzira što je on bio alkoholičar, njega pamte iz mlađih dana kao dobrog majstora i kao dobrog komšiju, koji nikada nikog nije uvredio. I uvek je bio spreman da u po dana, u po noći ode kod nekog čoveka ako mu treba neka pomoć. Tako su ga znali od najranije mladosti. I svima je bilo žao što je na ovaj način otišao jedan dobar čovek. I mnogi u Bijeljini tvrde da nema šanse da je on rekao Adi u lice: ja sam imao seksualne odnose sa tvojom suprugom, nemoj da brineš, ona je K. To nema šanse. Najverovatnije je ovu priču Ado izmislio, možda i po savetu svoga advokata, i kako bi sudija imao više razumevanja za ovog ubicu. Eto, ubio je čoveka, bio je pijan, na kraju krajeva, ko bi izdržao tu priču da mu sada najbolji drug sa kojim se ne razdvaja 15 godina, koji mu u lice sasuje: ja sam bio bezbroj puta sa tvojom ženom. A taj isti drug zna koliko mu ta žena znači i koliko je on voli. I on je išao na tu kartu. Razumeće mene sada sud, shvatit će oni da sam ja veliki emotivac i da sam bio potresen zbog toga. I da nisam ni za šta kriv. I da će ovo biti samo krivično delo običnog ubistva. Međutim, ipak suđeno mu je za teško ubistvo, ali kazna koja je izrečena bila je malte ne najteža kazna za obično ubistvo. 21. juna 2011. godine Admir Omić Ado osuđen je na 15 godina zatvora. I mnogi u Bijeljini su to prokomentarisali da je to mala kazna za ono što je on uradio nesrećnom sudiji. I ubeđeni su da je zapravo Ado njega ubio sa namerom da ga opljačka i da je on došao sa namerom da ga napije kako bi ga ubio i posle pronašao neki štek. Jer je otprilike znao da oko prvog Sulejman dobija novac iz Nemačke. Zapravo novac koji mu šalje njegova sestričina koja ga izdržava. Međutim, sestričina je planirala da dođe zbog praznika i da svom ujaku donese novac lično ona, zašto bi mu slala. Tu se preračunao Ado, kako mnogi kažu, i ubio je bez razloga ovog čoveka. Jer on sa neverstvom njegove žene nije imao apsolutno nikakve veze. Jer ljudi iz komšiluka pričaju. On je bio već čovek, kaže, u godinama. Patio je za svojom pokojnom ženom. Pio je alkohol. Kakav on seksualni nagon on može imati i da juri sada neku mladu konobaricu koja je mlađa od njega 40 godina, a malte ne jedva čeka jutro kako bi popio čašicu rakije. Jer Suljo nikada nije bio švaler i nikoga nije znao kao švalera. I sada pod stare dane on će sa ženom od druga po kapljici da počne te švaleraške avanture. Onda je bio švaler od mlađih dana, pa da kažem, u redu je, i u stare dane čovek, eto, juri žene, imao je odnos sa njom i tako nešto. Znači, ta priča ne pije vodu. Postoji sada i treća varijanta. Moguće, kada je Ado premlatio svoju suprugu i kada je ona odlučila da ga ostavi da pobegne od njega, što smatram da je ispravno odlučila, možda je ona rekla: eto, varala sam te sa kim sam htela, varala sam te i sa Suljom. Kad god sam bežala od kuće, nisam išla ni kod jedne prijateljice s posla kao što misliš, ili kod nekog švalera, išla sam kod Sulje i imala sam odnos sa njim.
Ako je to rekla, onda to uopšte nije tačno, zato što to žena može da kaže iz besa kako bi povredila partnera koga ostavlja i nije računala da će da eksplodira od ljubomore i možda je otišao sa namerom da se osveti nesrećnom sulji i možda je ono iživljavanje zapravo bilo mučenje da prizna da je imao odnos sa njegovom suprugom. Jadni čovek nije imao šta da prizna, jer to svi koji su ga znali iz Bjeljine kažu da on nije imao odnos ni sa kojom ženom, a ponajmanje sa ženom od Ade. Čak ja sam i ubeđen i verujem da je ta Adina žena njemu bila i verna sve vreme, međutim čovek onako odlepio od alkohola, jer pio je i antidepresive i on je od tog alkohola najverovatnije dobio neku blažu varijantu paranoje. I on je u svakog gosta koji pije piće tamo u kafani gdje radi njegova supruga sumnjao da je to zapravo njen ljubavnik. Sada, alkohol je zaista veliko zlo. Prema izjavama mnogih stručnjaka ne postoji ni jedan rat koji je toliko ubio ljudi koliko je ubio alkohol. Ali to ljudi ne shvataju dok ne odu totalno na dno pakla, odnosno kada više nema povratka. Oni koji shvate to na vreme ili ga ostave ili se leče. Ali u ovom slučaju za Adu nije bio lek. Ado je sada na lečenju već 14 godina u KPZ-u Foča i on 2025. godine izlazi iz zatvora. Kaže da se on resocijalizovao i da više nema nameru uopšte da se vrati u zatvor. Ali za tih 15 godina nije prestao da voli svoju bivšu suprugu na isti način i sa istim žarom, kao i onog dana kad ju je prvi put upoznao. I da je voli i dalje. I da odmah po izlasku iz zatvora ide za Bjeljinu kako bi je pronašao. I da on zna da je njegova supruga već 10 godina u braku sa jednim čovekom iz okoline Tuzle i da je dobila i dete sa njim. I da radi u jednoj kafani u okolini Ugljevika, ali da njemu ne smeta to što ona ima sada dete sa drugim čovekom, on će nju ponovo primiti k sebi i čuvat će i to dete. Radila je svugdje po nekim kafićima, po Ugljeviku, tako izdržavala to djecu. I onda je našla sebi nekog druga, vanbračnog, koji je isto završio u Tuzlu zatvoru. Bio su u vanbračnoj zajednici dugo, 5 godina, tako stvorili još jedno dijete, njih dvoje. Meni ovakve rečenice deluju krajnje obsesivno. I neka ovo bude alarm i policiji, pod čijim nadzorom bi trebao ovaj čovjek da bude, i kada izađe iz zatvora da ga kontrolišu, jer se plašim da će možda uraditi još neko krivično delo ubistva. A to što on kaže da nema nameru više da se vraća u KPZ ikada u životu, to je već sada neka dvosmislena priča. Može da se tumači to da možda neće nikada više da se preda. Takođe bi skrenuo pažnju da se povede računa gde se nalazi i Sani, devojka koja ga je prijavila one večeri kada su ga uhapsili. Kaže, oni me ne bi uhapsili da me nije ona prijavila, jer planirao sam da pobegnem. Gde je planirao da beži, to ne znam. Mada kaže, pre nego što sam izvršio to paljenje kuće, trebao sam odmah da idem da se prijavim policiji, ne bi dobio više od 5-6 godina. Ali bilo kako bilo, 2025. godine ovaj čovjek će biti slobodni građanin u svojoj rodnoj Bjeljini i potražit će bivšu suprugu. I zato krajnji oprez za sve. A za vas, dragi prijatelji, dajem jedan savjet. Kada nekog čoveka ostavi žena, ne govorite imena bilo kog njenog ljubavnika, ako slučajno sumnjate da je ona bila sa nekim. Nego pričajte, ja ne verujem da je to tako, ja mislim da te ona nije varala, da su to samo priče, da se ti nabeđeni švaleri dosta i hvale, da to nije istina i tako nešto. A ako ste bili sa ženom svog prijatelja, mislim to je totalno ludilo, ali ni u ludilu nemojte to nekom da kažete. Pogotovo ne njemu, jer on možda može da oprosti bilo kome, ali prijatelju, kumu ili možda rođaku neće oprostiti nikada.
I dešavali su se takvi slučajevi, neke smo i obrađivali, da kada neko sazna da je recimo brat od strica bio sa njegovom ženom, to se završi veoma kobno i krvavo. I zato vodite računa u čiji se život uplićete i u čijem ćete krevetu zanoćiti. Jer kako kaže onaj čuveni muzičar, sabara se, niko ne vraća. Mi smo takav narod. Mi se smejemo nekim takvim pesmama, kao što se i smejemo nekim femicidnim pesmama koje kažu kupio sam pištolj od švercera na crno i na tebe ću rado da potrošim zrno. Možeš da me tužiš za ozbiljnu pretnju, ali dobro pazi kad kreneš u šetnju. Nekada svesno, a nekada nesvesno mi zapravo propagiramo nasilje. Ali neka ova priča bude pouka svima nama da vodimo računa i o svojim prijateljima i da im se ne mešamo u život, bez obzira da li njihova emotivna partnerka daje nama nekog povoda ili ne. Iskulirajte tu priču i sa tim prijateljem počnite mnogo opreznije da se družite. Jer kada se dese ovakve stvari, onda se nalaze izgovori za sve to što smo uradili kako bi samo opravdali svoj postupak i svoje krivično delo. Ali mi verujte da nema ništa svetije od slobode. I da jedan dan koji je sunčan i lep ne mogu da plate nikakvi novci. I zato vodite računa da sačuvate svoju budućnost i svoje sunce slobode. Jer na kraju krajeva, samo ako ste slobodni, možete biti od koristi i sebi, a i svojim porodicama. Ali bih voleo također da čujem i vaše mišljenje, dragi prijatelji, da li je Ado ovaj zločin izvršio iz ljubomore ili možda iz koristoljublja. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.